Da li ti imaš previše misli u svojoj glavi i ne znaš šta da radiš sa njima? Ponekad kao da čuješ košnicu unutar sebe i možda čak i uskačeš sama sebi u reč. Šta uraditi? Zatvori oči. Osvesti svoje telo, bilo da sediš ili stojiš, i dopusti da te tišina ispuni u potpunosti od vrha tvoje glave do tvojih stopala. Hajdemo zajedno. Kada se u potpunosti ispuniš tišinom, otvori oči i vidjet ćeš da nemaš više ni jednu misao u glavi.